U toku je najavljeni veliki protest ispred Republičke izborne komisije. Ovaj se od prethodnih razlikuje po tome što opozicija saopštava da je prošlo vreme šetnji, te najavljuje ulazak u Stari dvor i obraćanja sa balkona. Među okupljenima je i Željko Veljković. Željko, šta se sada dešava? Osim što vidimo izlupana stakla, možemo zaključiti da niko od opozicionara nije uspeo da uđe. Šta se dešava? Jelena, sada smo u nekoj vrsti pat pozicije ovde na glavnom ulazu u Stari dvor, odnosno Skupštinu grada, gde su građani pokušali da vođeni odbornicima, članovima privremenog organa i poslanicima u Skupštini iz redova opozicije da uđu u Skupštinu grada. Međutim, policija, jake snage žandarmerije koje su unutra to nisu dozvolile, njih možemo da vidimo iza ovih polomljenih stakala sa štitovima, pogođene jajima, donosili su im i ruže, a oni su uzvraćali građanima suzavcem, prskali su ih suzavcem. Ono što su ljudi pozivali, ove ljude iz ovih štitova, jeste da se pridruže građanima, no njih ima jako mnogo u ovom trenutku unutra, to mogu da vidim, i oni, čini mi se, ne nameravaju da puste narod da uđe u ovu zgradu. Dakle, unutra su pripadnici žandarmerije, ispred jako veliki broj ljudi. Rekao bih da je ovo možda i najveći skup od onog maja meseca, i to ljudi koji su prilično čvrsto rešeni da se izbore i da ne odustanu od borbe za svoje glasove. Sve je počelo tako što je 18 sati ispred stare zgrade Republičke skupštine, odnosno ispred mesta gde se nalazi Republička izborna komisija, počeo protest koji je najavljen kao veliki protest, kao uvod u blokade Beograda. Od sutra, evo, upravo su poprskali suzavcem sada jednog od ljudi koji su bili ovde. To dakle nije onaj suzavac u gasu koji možemo svi da osetimo, no prskaju direktno ljudima u oči. Građani se okupljaju da svakome od onih koji budu poprskani pomognu. I to izgleda zaista u ovom trenutku dosta dramatično. U ovom trenutku srećem i Radomira Lazovića. Ima mikrofon. Pitanje, šta dalje? Pa čekajte, ljudi, šta dalje? Šta sad? Šta dalje? Svi pitaju šta dalje. Daj, bre, ovi da se sklone, bre, odavde. Ovo je naša kuća. Ovo je gradska kuća. Treba da puste, bre, da se obrate odbornici i narodni poslanici. Mogu li da uđu članovi privremenog organa, makar? Ma nemojte me sa tim, znači, s tim tehnikalijama. Nek se sklone, bre, ljudi, vidite, ovo je bes naroda, bre. Nek se sklone. Šta će tu? Niko ne želi ovde ništa, nikako sranje napravi. Ljudi žele da se obrate, bre. Želja je bila da se poslanik, a u ovom trenutku se hvala, Radomire, u ovom trenutku se lomi još jedan prozor na Skupštini grada. Građani na sve moguće načine pokušavaju da uđu u zgradu. Opozicija ih je pozvala i rekla da će im se obratiti sa gradske kuće. Ljudi u ovom trenutku pozivaju i nas da se sklonimo sa kamerama, kako ovaj materijal ne bi valjda bio korišćen kada se bude istraživalo ko je lomio staklo na Skupštini grada. No, čini se da danas, osim lomljave stakla, ima ovde i važnijih tema. Čini se da će ovo potrajati. Ja sam malo čas sreo i Vladimira Obradovića, kandidata za gradonačelnika iz Koalicije Srbije protiv nasilja i člana privremenog organa grada Beograda. On je jedan od onih ljudi koji su pokušali ovde da uđu. Nisu ga pustili. Pokušao je to i poslanik Srđan Milivojević. Vladimir Obradović mi je rekao da će sada pokušati to uradi preko ulaza u Dragoslava Jovanovića, no ono što u ovom trenutku znamo jeste da i tamo ima žandarmerije. Pomalo napeto, ali ostajemo ovde. Željko, hvala. Čućemo se ponovo nešto kasnije tokom dnevnika. Željko Veljković javio se iz centra Beograda sa protesta na koje je pozvala Koalicija Srbija protiv nasilja. A evo sad da pogledate šta je prethodilo ovom protestu, odnosno obraćanje predsednika države danas. Dok broj ljudi na ulicama Beograda raste, a ne smanjuje se ni njihova odlučnost, opozicija ne odustaje od zahteva za poništavanjem izbora i novim izborima na svim nivoima i ne bi prihvatila samo ponavljanje glasanja u Beogradu kao milostinju vlasti. Mi smo zainteresovani da do ponavljanja izbora dođe kroz poništavanje ovog izbornog procesa. Dakle, neophodno je da institucije odrade svoj deo posla, da se institucionalno verifikuje da je bilo ozbiljnih
nepravilnosti još od samog procesa kandidovanja, a kamoli kasnije tokom izbornog dana, kako bi se na bazi te odluke kasnije ušlo u neku vrstu medijacije o izbornim uslovima u kojima ćemo mi dočekati naredni izborni ciklus. Uoči najavljenog velikog protesta i početka blokada Beograda pred novinarima predsjednik Srbije. Prvo pola sata bez jedne nove informacije, samo o infrastrukturnim projektima i uspesima države o kojima je već govorio nebrojeno puta pre. Saslužuje i premijerka, za koju predsjednik potvrđuje da to više neće biti. Poneka reč o Kosovu, koliko da se Kurti uveže sa svim drugim neprijateljima Srbije. A to su i na kraju ove godine tradicionalno Hrvati, ali po prvi put i Austrijanci, pre svega njihovi posmatrači izbora. O izborima tek na kraju i u odgovorima na novinarska pitanja. Sve bilo u redu, izbori nikad pošteniji, sve što kažu svi na ovome svetu nije istina. O austrijskim posmatračima. Oni su brojali glasove u svojoj partiji, pa proglasili pogrešnog predsjednika za predsjednika svoje stranke. Pokrali glasove u svojoj partiji, a došli nama ovdje da broje glasove. O protestima građana zbog izborne krađe nema razloga. Ni jedan čovjek nije fantomski birač. Od svih 496 koje su doneli, fotokopirali, ne znam šta su radili, svih 496, 100% su upisani u birački spisak. Svi. Ja sa tim protestima živim svaki dan. Meni svaki dan neko tu lupa pod prozorom, ja samo promenim, odem na drugu stranu, u drugu kancelariju. Nekad misle da sam ovde, nekad onda. Onda se sete, pa onda se vrte u krug. E, dok se oni vrte u krug, ja tri sastanka završim. O studentima iz Beograda, ali i onima iz Novog Sada koji dolaze vozom, koji je on napravio prugom koju je on izgradio. Time odaju priznanje mom radu. To što će oni da ovde dođu, da viču Vučiću, pederu, ovakav si, onakav si, pa to je demokratija. Ja se time ponosim. Što ih više dođe, više prodati karata u vozu, nama prilika da kupujemo nove vozove za Suboticu, posle za Niš, posle za Preševo, Skoplje, za Grčku, za šta hoćete, prema Bugarskoj, za sve moguće pravce. Tako da sam zbog toga veoma zadovoljan. Nisam zadovoljan zbog toga što neki planiraju da maltretiraju ljude u Beogradu, da krše zakone ove zemlje, tako što će da im zaustavljaju kretanje po mostovima i tako dalje. Ali dobro, i to smo već preživjeli, nagledali se. Predsjednik koji u brojnim pohvalama sebi ističe da je bio najbolji student pravnog fakulteta i o dilemi mogu li ljudi iz BiH istovremeno da žive na dve adrese u dve države. Na tu temu u petak je prvo odgovorila premijerka. Da li može da ima dva prebivališta? Ne može da ima dva prebivališta. Onda u subotu ministar sigurnosti BiH priznao da je glasao i na pokrajinskim izborima u Novom Sadu jer ima dva prebivališta. Znate li vi kako glasi zakon o prebivalištu Republike Srbije? Član 2. Kako glasi? Da pravo na prebivalište imaju oni koji tamo stalno žive. Dobro. Jel vi stalno živite u Novom Sadu? Ne živim. Jeste li vi onda legalno dobili ovo prebivalište? Apsolutno legalno. To kaže i predsjednik. Kaže ima prebivalište u Sarajevu i u Novom Sadu. Da pa. Da pa. Naravno. Naravno, u skladu sa zakonom dobio državljanstvo Republike Srbije u skladu sa zakonom koje ste vi doneli i prijavio prebivalište ovde. Za kraj predsjednik je još poručio da stoji i za izjave iz 2012. da se izbori poništavaju zbog jednog ukradenog glasa, ali sad nije ukraden ni jedan. Vlada će u februaru sve druge postizborne radnje po planu. Štrajkači glađu da odustanu jer neće ništa postići. Vraćamo se sada ispred Starog dvora, tamo je Željko Veljković. Željko, koliko možemo da vidimo, ljudi se ne razilaze. Šta se dešava? Ne, Jelena, ljudi se ne razilaze, i dalje su ovde, i dalje je nepromenjen broj, i dalje nepromenjena energija tih ljudi. Mi smo se u ovom trenutku pomerili malo od ulaza, prosto postalo u nekom trenutku pomalo neizdrživo zbog suzavca koji policija prilično uporno prska na okupljene ljude, na svakoga ko priđe, no ljudi ne odustaju. I poslanik Srđan Milivojević i Radomir Lazović pozvali su policajce da spuste štitove, da puste i njih i građane u Skupštinu grada. No to se za sada ne događa. Polomljena su mnoga stakla u prizemlju zgrade Skupštine grada. Ja sam malo čas bio i do onog ulaza iz Dragoslava Jovanovića. To je drugi ulaz u zgradu Skupštine grada. Kada sam ulazu, video sam da se u mraku i sa te strane nalazi
veliki broj pripadnika žandarmerije koji su kada su videli svetlo sa kamere telefona podigli štitove, dakle spremni su da po svaku cenu večeras ovde čini se brane ovu zgradu, no čini se da su i ljudi koji su ovde spremni da ostanu i da traže i da se dalje bore za svoju izbornu volju. Iz zgrade pored ove, iz Novog Dvora, iz predsedništva Srbije, obraća se i predsednik Vučić, to videh maločas na Tanjugu, on ponovo prebrojava okupljene ljude i govori da nikakva revolucija nije u toku. Ja nisam siguran da li se ovo zove revolucija ili kako se zove, ali ono što jesam siguran jeste da su ovi ljudi večeras rešeni da ostanu ovde dok god se nešto ne promeni. U nekom trenutku se ovde pojavila informacija da Mariniku Tepić i ostale poslanike koji štrajkuju glađu, policija nije htela da pusti ponovo da uđu u zgradu stare Republičke skupštine, no otišao sam do tamo, nisam zatekao nikoga što bi trebalo da možda znači da su ih ipak pustili da se vrate tamo gde su štrajkovali glađu. Ja ću iskoristiti priliku da vidim da li neko želi da razgovara sa mnom. Niko ne želi. Dokle se ostaje večeras ovde? Do kraja. Šta je kraj? Videće. Hvala vam mnogo. Da ne idem dalje u masu, mnogi ljudi su tražili od nas da sa ulaza sklonimo kamere, da ne bi završili ti snimci negde u policiji, da ljudi ne bi bili optuženi za nešto što nisu uradili, no čini mi se da su ovi ljudi večeras ovde rešeni da ostanu, što reče sagovornik, do kraja. Šta će taj kraj biti i čiji će kraj biti, to ne znam. Jelena? Da, Željko, hvala ti. Ostani tu, pratimo i dalje situaciju.